Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, dakle brzi skrbite sa lajkom jer danas je tu moj mlađi brat koji će maksat mojeg novog brawlera kojeg smo dobili besplatno. Tako da brzo lajkite ovaj video, zašnirajte subscribe i uključite sve notifikacije. Dolje u opisu samog videa se nalazi giveaway, tako da ko želi sudjelovati neka brzo klikne i može osvojiti vrijedne nagrade. Uglavnom štitri moji, sa mnom je tu mlađi brat. I možete ga zapratiti na Instagramu, a sad idemo u video. Evo štitri i voju, samom Brawl Starsu, znači danas jako maksam mog novog, brutalnog, besplatnog brawlera, Edgara, tako da, Jakove, jesi ti spreman da ga namaksaš, razumiješ me, slušaj, imaš ovdje, odi na ovaj tu rewards i nađi, ne te otvarat, ne. Sad trebaš naći ove za upgradeanje, ne. Odi još. Ne, stavi. Čekaj, tu ima, vidi ovih 25, ovih tu 25. Znači stavi na njega, na Edgara. Pa nemaš na kog da drugog staviti, njega tako, sve stavlja na njega. Znači sve te stavlja na njega, jesi našao možda još koji. Stavi ekipu. Bok. Da, nismo vas pozdravili, oprostite me, nemojte me. Ja sam vas pozdravio, ali ovom vas nije sram ga bilo. Jako me ništa, onda otvaraj sve kutije, otvaraj. Pa, nadam se da ćemo dobiti, eto. Samo otvaraj, ajde, samo otvaraj te kutije. Znači, dobro, imamo, koliko 56 smo dobili, ajde, samo otvaraj. Ajde, dobro, 76 golda i 90, što je jako dobro. Ajmo dalje, koliko si dobio sad, koliko je to? 5. Koliko je to? Ovo. Koliko je to, daj, broj? Možeš. Dobro je, ajde dalje. Valja je dobro rekao, ja mislim, 15, ali tako? Dobro, onda si dobro rekao. Ajde stavi na njega, na Edgara, Edgar. To volim vidit, to volim ljudi vidit kad on tak... To sa mnom tvore. Znači sad ćemo sve morat potrošiti da ga namaksamo, ali bit ćemo malo u problemu. Ostala ti je jedna kutija, Jakove. Ostala ti je jedna kutija. Kao što možeš vidjeti ovdje. Vrati. Imaš tu kutiju Big Boxa. Idemo, daj molim te, daj mi puno mi daj. 84, dobro. Idemo dalje. Otvaraj. Ako ništa drugo šnitri moji, morat ćemo kupiti malo gameova da otvorimo megaboksove, tako da u megaboksu dobijemo sve da ga možemo namaksat. Nažalost, nećemo dobiti, neće biti full star powerom, ali koga briga, uopće nije ni bitno, to ćemo dobiti sve u shopu, tako da najmanji problem. Bitno da on dođe na power 9 i da ga imamo. Čekaj, zapravo jako mi nismo vidjeli da li ima tu šta još. Ima možda tu ovih za otvorit, power upova, čekaj da vidimo. Da vidimo. Imamo ovih 50, može? Na Edgara stavi. U, još tam treba dosta, šnitri moj, bit će onako, bit će na knap, zato što smo otvarali kutije u prošlom nekom, prošlom videu kad smo bili maksali Byrona, tako da tu smo malo se zeznuli, ali nema veze, trebali smo zapravo pričekati novog tog besplatnog brawlera, ali nema veze. Nema veze, mi ćemo to sve kupit kad dođe u šopu. Dobro, 5 smo dobili samo ovih čeće, pa ja ne znam zašto se tako škrti, razumijete me. Ja sam valjda jako meni maksa brawlera zato što, znaš, ono, da ima sreća, on dobije frajer 5 u 43, dobro, ajde, dobro, dobar si. Koliko sad dobio? 5, sam 5. Ajoj, pa ja ću poludit. Dobro, 6! Nije mi dobro, daj molim te puno. Koliko je bilo, 47? Ajde, otvori taj megabox, da vidimo šta će dobiti. 231, dobro, vrati se, mislim da si ostavi, uzmi ove golde, to uzmi, i sad se vrati, odi na njeg, odi ga upgradej, aj ga upgradej sad, koliko će nam još trebati, nisam vidio koliko imamo, dobro, ajmo, idemo, 1, 2, 3, ajde, brže, pa čeće, spor si ga, djeba, ja ne trebam, ja trebam i ga da tebe, još nam malo fali da ga na rank 9 dignemo, sad ćemo vidjeti, zapravo, daj se sam da vidim, e, imamo ovaj big box, daj ga otvori. Otvori, imamo u Trophy Roadu Big Box. Može? Dobro, 37. Hoćemo kupiti jedan megabox, a? Da. Okej, šnitri moji, evo 360 gemova. I sada šta ćemo napraviti? Sada ćemo kupiti ovaj ofer od 89 gemova. Jako ga otvore, to slobodno. Znači, otvori ih slobodno. Znači, nadam se da će nam biti dovoljno. Znači, 192 i ovaj zadnji, to će biti to. To će biti to. Tako je, to je to. Koliko smo dobili golda nisam vidio, sad će power up, idemo max, aj stisni na max, bravo Jako, daj 5, to,
Sad nam je na Power u 9 i sad moramo čekati jedino u shopu da nam stigne novi Star Power gadget u samom shopu. Uglavnom, šta ćemo raditi? Ja jako ćemo sad zaigrat i sad ćete vidjeti Kacija prvi put kako igra s ovim novim besplatnim brawlerom. Evo nas nitri voj u prvom gemu, sada će Marko carryati mlađeg brata. E, dok on nije mene mogao, ček sam da ja vidim. Ok, znači ovako imamo basic, dobro. Ok, samo da tuče. A nemoj to aktivirati, to kad te stana neko, to onda aktiviraš. I jesi konj. Dođi vamo mala, dođi vamo da se igramo. E, neće ona da se vajda. Jako je, ne. Jako je. Dobar udarac. Dobar, ali pazi. Nemoj samo da umreš. Gdje bi ja mogao skočiti? Uo, ima već previše. Jakove. Ubije ga, Jakove. Kako smo mi? Vidi ovo. Dobro, čekaj. Dobro. Ljudi, ovaj brawler je prezakon. Ali, previše ih ima. Ovaj bi htio na mene. Jakove, gdje ga tuci? Tuci ga, molim te. Ne, još. Ne! Zašto si to napravio, Jakove? Čekaj. Ovaj ima heal. Bježi. Jakove, bježi. Morat ćemo nekako se izvući. Bježimo odavde. Polako samo, Jakove. Sam polako. Ovaj će skočiti, ja mislim, gore. Ne znam šta će nabrojiti, ja ću pobjeći, svakako. Dođi, Jakove, sad smo upravo... Znači, tu ih porešetaj. Dobro, nisam uspio ništa. Dobro, bježi, dobio sam movement speed. Brzo, tuciju. Ne, jednostavno ne možemo ništa ovdje. Ne, jednostavno nismo mogli, šnitri moji. Ovdje su nas u prvom gameu zgazili, znači, sisi play again. Znači, doslovno su nas tjerali svi u kut i svi su na nama bili, a svi su imali puno power upova, tako da su bili prejake. Realno nismo imali baš neke šanse. Idemo, Jakove, znači, sad me prati, idemo gore ove kutije. Znači, moramo samo kutije na brzinu uzeti da smo što prije jači. Dobro, čekaj, kad se brzo. Koliko on zapravo dijela damage-a? Ne. Jakove, stani. Oj. Ne, ovaj će mene snajper. Dobro. Sad ću ja na nju skočiti. Jakove, ajde idi na ovog u buš. Tuci ga, Jakove, šta radiš, čovječ? Da tebi dobro. Bravo, Jakove, jesi ti do njega ubio skoro? Dobro, stisni ga s jedne strane. To! E, bježu sad! A, to je Piper. Ma samo nju, ma šta se bojiš? Ma nju treba! Ma to! Bravo, Jakove! Ti skralj, brzo! Polako iza zida stani! Dobro, ne! Pa Jakove, mišamo maleno ga što nisi iza zida. A dobro, nema veze, ajde, dobar game. Treći game, šnitri moji, ja se nadam da će to biti treća sreća. Jakove, kaj ti kažeš, hoćemo pobjedit sad? Da, Jakov je uzao Dynamike i već je aktivirao gadget koji će bacit. Naravno, već sam to vidio, znači to mi je bilo sve jasno kaj je napravio. On mene trola, on mene tu prenka, ja ti kažem, meni tu sve smrdi. Tako da, ovo nije dobro. Okej, ovo je zapravo dobro. Kaj nisi, vidim ja, teammate back in 3 sekunde, razumiješ me? Pa nemoj meni govorit kad si umro. Aj, a nešto, jo, što sam mi napravio, Jakove. Pa prejak sam, čovječe, ja sam prejak, ođe sam ja prejak, razumiješ me. Ej, Jakove, sad ti pobacaj bombe, idi pobacaj. Hajde, Jakove, haj. Možeš ti to, haj. To, bombe, to. Pomoj mi. Dobre, ja sam je ubio. Kako je ovo jak, brawler? Prejak je. Bam. Dum, drugi smo. E, sad ćemo pobjediti, Jakove. Sad ih tamo gađaj bombama. Gađaj. Ne, bježi. To, on je krenuo bježat. A ne možeš ti kad će pobjeći. Gle ovo, ja ću ovdje, op. Ne, Jakove, stani ovdje, brzo dođi. Dođi. Ustani. Aj, bok ti. Čekaj. Jo, bježi. Ne, moramo pričekati da mu imun prođe. Kad mu prođe imun, onda će kad se skoči. Opa, gledaj sad ovo, oba dvojcu. Bam, šakama po glavi, njim dobro, šnitri moji. Vratio sam ih u vreme, kad vremena nije bilo i kad se je lagano tu kerija svog mlađeg brata do pobjede da jako pet. Vidite, on mene nije mogao kerijat, ali zato kad se je njega kerio. Uglavnom, šnitri moji,
Ovdje smo došli do kraja samog videa, ja se nadam da ste vi uživali ovo video, razumijete me, lajkite ovaj video ako želite još videa sa mlađim bratom. Uglavnom, to je bilo to za ovaj video. Jakov, imaš li ti šta da kažeš? Nema, Jakov nema ništa. Uglavnom, mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami, veliki, veliki... Pozdrav!